Dobro večer vam želim, poštovani gledalci. Večera ćete pratiti četvrt finale 163. ciklusa TV Slagalice i nadmetanje Stevana Todorovića i Branislava Zukovića. Znate ih obojicu, upoznali ste ih u osmini finala, fantastični takmičari. Obojica su imale preko 300 poena za ovaj nivo takmičenja. Stevane, dobro večer, vidimo se još jednom. Dobro da je tako. Baš je dobro da je tako. Ako baš ste briljirali u osmini finala i evo sad od nule. Da, sad iz početka sigurno me očekuje teža borba, teži protivnik, ali nadam se dobre zabave i jednoj fair domaćinskoj igri. Da, uvek je tako. Ja vam želim mnogo poena, što se naravno odnosi i na vas, Branislave. Vas upoznajem prvi put, ali pravi trenutak, zaista. Dolazite takođe iz Novog Sada, kao i Stevan, tako da je ovo svojevrsni novosadski derbi. Vidjet ćemo ko će biti bolji od vas dvojice, ali evo, kao što je rekao Stevan, dakle, fair play, pravila su jasna. Pre svega, da. Pre svega, da. Vidim da ste relaksirani, to je onako najbolje moguće, ili što bi Stevan rekao, hladne glave da se uđe u partiju. Ali dobro, 300 i nešto poena i vas je kvalifikovalo za ovaj nivo takmičenja. Da, pa dobro, bila je borba, sad očekujem malo težu. Sad opet malo borbu. Malo više težu borbu, pošto je Stevan sjajan, otprilike brojevi govore za njega takođe, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ajde da vidimo, da. Pošto sve znate, onda još samo ostaje da sačekamo da se na ekranima pojavi naša prva igra, a verujem da dobro znate da je njen naziv Slagalica. I evo nas na početku naše prve igre i pogledat ćemo sada slova koje će odabrati Stevan. Da vidimo. Stop, stop. N-O. Stop, stop. B-O. Stop, stop. K-A. Stop, E-L. Stop, stop. O-Z. Stop, stop. L-H. Vreme. Stevane, koliko je slava u prvoj reči? Slava, pet. Pet kod vas, Branislave? Sedam. Izvolite. Obolelo. Obolelo, vaše? Balon, recimo. Balon, dobro. Da vidimo koju ćemo reč prihvatiti. Obolelo, dakle, Branislavljevu reč, naša je bezalkoholno i sadrži maksimalnih 12 slova. Dobro. Idemo dalje. Sada je pred nama drugi deo slagalice i slova koje će odabrati Branislava. Ona su... Stop, stop, stop. Ona. Stop. Ova. Stop, stop. T-I. Stop. Stop. R-I. Stop. S-Z. Stop. A-V. Vreme. Isteklo je vreme, sedam ili više slova u drugoj reči, šta kažete, Branislave? Deset. Deset kod vas, Stevane? Sedam slova. Da čujemo kako glasi desetoslovna reč, Branislave. Izvirivati. Izvirivati, vaše je? Strvina. Vidite da u ponudi imamo samo dva slova i, vi ste upotrebili više, vi ste rekli strvina. I da vidimo da li to i prihvatamo.
Da, prihvatamo, a naša reč je vizionarstvo i sadrži 12 slova. Izjednačenje nakon prve igre, ali to je tek nakon prve igre. Sada počinjemo igru Moj broj. Prvo da vidimo broj Stevane, a onda i postupak. Stop, stop, stop. 887, to je broj koji očekujemo. Da vidimo koje ćete brojeve koristiti. Stop, stop, stop. 4, 6, 6, 7, 15, 25. Vreme. Da li ste došli do ovog odobrenog broja? Ne, 888. Dobro, a koji broj vi prijavljujete, Branislave? 25. Izvolite, Stevane. 25 puta 6 puta 6 minus 15 plus otvorena zagrada 7 manje 4. Zatvorena zagrada. To je to, odlično. Tu je novih 10 poena. A da vidimo postupak koji nam je ponudio računar, pa ima nekih minimalnih razlika. Otvorena zagrada 25 plus 6 puta 6, zatvorena zagrada puta 15 minus 7 puta 4. Dobro. Sada je Branislav na potezu, pa ćemo prvo pogledati njegov broj. Stop, stop, stop. 886. Stop, stop. A da vidimo ostale brojeve. 6, stop, 7, 6, stop, 5, stop. 10, 25. Vreme. Prekidemo vreme, Branislava, šta kažete? Stevane, može? Odlično. Upisujemo tačan broj oba polja i slušamo Branislavljev postupak. Izvolite. 6 puta 6 puta 25 minus 7 puta 10 podijeljeno s 5. To je to, fino. Evo, vi ste osvojili 10 poena u ovoj igri. Ostaje još da pogledamo postupak koji će nam ponuditi računar, a on glasi 25 puta 6 puta 6 minus 10 puta 7 podeljeno sa 5. Jednak je broj poena na obe strane i to je rezultat nakon druge igre, a sada počinjemo treću, čiji je naziv Korak po korak i ovo je prvi korak. Može se odnositi na jun i jul. Stevane. Rok. Ne. Branislave, vi kažete? Leto. Ne, da vidimo drugi. Naziv je pesme generacije 5 iz 2006. godine. Stevane, vi ste na potezu. Sada vi, Branislave. Dalje. Može biti u vezi sa spavanjem. Stevane? Ne znam. Nije. Otvaramo naredni korak. Na filmu se u množini odnosi na noć. Dalje? Straž. Ne. A u jednini na dan. Dalje. Da li je nešto jasnije? Ne? Vama, Branislave? Ne. Dobro. Možda će sada biti jasnije. Kao sorta šljive je čačanska. Ništa. Ptica. Ne. I evo poslednje koraka. Osmoslovna je reč na L za lepu ženu.
Lepotica. Lepotica, tako je. Evo i zašto. Sorta kruške Junska lepotica i Julska lepotica, to se odnosi na prvi korak, tu je ona bajka Uspavana lepotica i na to delo smo mislili u trećem koraku. Kada je reč o koracima 4 i 5, oni se odnose na filmove Lepotice noći s Jeanom Lollobrigidom i Lepotice dana s Katrin Denev. Dobro. 5 poena, već smo naučili da je svaki važan. Možemo da počnemo, Branislave? Naravno. Ovako glasi prvi korak. U politici uz nju može biti šina. Ti. Morate da se javite. Ti. Ne? Dalje. U domaćoj književnosti ide uz paprat. Glave. Ne. Dalje. Treći korak glasi, u naslovu je 3 pesme Zdravka Čolića. Branislave? Dalje. Sada vi ste Dalje. Ima svoj znak. Dalje. Hoćete li vi pokušati staviti? Ne. Dobro. Otvoramo novi korak. Prometej ju je ukrao bogovima i dao ljudima. Vatra. Vatra, tako je. A da vidimo kako glase koraci koje vi niste otvorili. U izrazima ima veze s uljem i s kestenjem, ima i svoju stihiju i svoje krštenje. Evo zašto vatra. Šina Vatra je prezime bivših premijera Tajlanda, Taksina i njegove sestre Jinglak. Tu je delo Antonija Isakovića Paprat i vatra, a pesme Gori vatra, Igraš se vatrom i Vatra i barut, što je naslov albuma iz 2013. godine su ostvarenja Zdravka Čolića. Vatreni znak u horoskopu i tu je onaj izraz dolivati ulje na vatru, kao i još jedan izraz vaditi kestenje iz vatre. 13 poena osvojio Branislav u ovoj igri. A Stevan počinje igru skočku i to ovom kombinacijom. 2 herca, 2 skočka. I tu imamo 3 simbola, ali nisu skočka, na tačnim pozicijama. Herc, pik. Da vidimo šta će sada biti. Sada imamo 3 od kojih su 2 dobro raspoređene. 2 skočka, zvezda, herc. To je to, odlično. Nemojte dalje, novih 15 poena je tu. Ali vi, Branislave, počnite svoj deo igre pa da vidimo kako će ići. Skočko, skočko, tref, tref. 2 pogođena, 1 je adekvatno raspoređen. Skočko, pik, skočko, pik. 1 pogođen. Skočko, tref, srce, srce. 1 pogođen, ali ne na svom mestu. Tref, pik, tref, kocka. 3 pogođena. Tref, pik, tref, zvezda. To je to, odlično. Evo, upisujemo novih 10 poena. U našim spojnicama na samom početku malo geografije. Da li vam odgovara ova oblast? Da. E, fino. Evo šta je potrebno da uradite, da povežete gradove s imenom koje se završava slovom S sa njihovim državama. Orhus. Danska. Daugavpils. Letonija. Sledeći je Memphis. SAD. Kaunas. Litvanija. Rems. Francuska. Algeciras. Španija, izvinjam se. Tu je i Volos. Grčka. Zacatecas. To je Meksiko. Arzamas. Rusija. I poslednji je Manaus. Brazil. Odlično, svi su povezani kako treba. Fino, neka tako bude i u vašem delu igre, Branislave. Bilo bi dobro, a evo šta je potrebno da uradite. Da povežete osobe s imenom Jovana ili Jovan sa oblastima u kojima su se proslavile. Prva na našoj listi je Jovana Preković. Karate. Sledeća je Jovana Tipšin. Pop muzika. Jovana Joksimović. Televizija. Jovana Stojiljković. Gluma. Jovana Stevanović. Odbojka. Jovan Maljoković. Džez. Jovan Bijelić. Matematika. Jovan Karamata.
Pa matematika. Jovan Cvić. Geografija. I Jovan Ćirilov. Pozorište. Da ispunimo formu, Stevane, Jovan Bijelić. Slikarstvo. To je to, idemo dalje. Jedan poen je razlike i to na početku igre ko zna, zna. Evo kako glasi večerašnje prvo pitanje. Koja je i po površini i po broju stanovnika najmanja država članica Evropske unije? Šta kažete, Stevane? Malta. Tako je, to je Malta. Da vidimo kako glasi drugo pitanje. Novinarka RTS-a Duška Vučinić poznata je po dugogodišnjem praćenju kog međunarodnog takmičenja? Izvolite, Stevane. Recimo Eurovizija. Upravo tako. Otvaramo sada naše narodno pitanje, treće po redu. Arahnofobija je iracionalni strah od koje grupe životinja? Šta kažete, Stevane? Od paukova. Odlično. Da vidimo koji će nas oblast odbiti. Četvrto pitanje. Koji je deo narodne nošnje od zlata u imenu folklorne manifestacije u Valjevu? Jelek, anterija ili opanak? Branislave? Opanak. Tako je, to je opanak. Peto je pred nama. Na mestu kog današnjeg Beogradskog mosta je od 1934. godine do Drugog svetskog rata stajao viseći most kralja Aleksandra? Šta kažete, Branislave? Dalje, ne znam. Stevane? Možda Brankovog mosta. Baš Brankov most, tako je. Muzej Ilijanom u Šidu, muzej u Jagodini i galerija u Kovačici su posvećeni kom pravcu likovne umetnosti? Branislave? Vajarstvo. Ne, to je naiva, odnosno naivna umetnost. Da vidimo kako glasi sedmo. U kom dvodelnom Tarantinovom filmu japanski glumac Soni Chiba igra kuvara i kovača mačeva Hatorija Hanza? Javio se sam Branislav? Kill Bill. Odlično, i dao nam je tačan odgovor. Novo pitanje glasi: šta nam je Dositej Obradović u svojoj poznatoj rečenici preporučio umesto zvona i praporaca? Stevane? Ako se ne vrame, knjige. Knjige, tako je. Evo i preposlednjeg. Koji je serijal video igara inspirisan romanom Alamut Vladimira Bartola, duhovni naslednik igre Princ od Persije? Assassin's Creed je tačan odgovor. I da vidimo posljednje pitanje za večeras. U kom su sportu naše uspešne sudije bili Branimir Babarogić, Zoran Petrović i Milivoje Gugulović? Branislav Ričeo? Futbol. Tako je, to je tačan odgovor. I sada će Stevan reći kojim ćemo poljem otvoriti prvu asocijaciju. Polje V2. E, da vidimo šta nas tu čeka, koji pojam, koji termin. Pero. Pod B, ptica. Upravo tako, to je rešenje kolone B. A konačno bi bilo? Konačno, možda krilo. Ne. Branislave? A4. Radnik. Konačno raj. Ma svaka čast. Ma svaka čast. Kako je to tako, mislim? Ajde, objasnite. Nast. Trenutak, jel? Tako je. Neobjašnjivo. Odlično. Zemlja ptica, vrt i istok su pojmovi koji dovode do ovog konačnog raja. Evo ću objasniti zašto raj. Jer je tu onaj izraz raj na zemlji, zatim rajska ptica, rajski vrt i ekranizovani roman Johna Steinbecka Istočno od raja. Odlično. Da bude ovako i sada, šta kažete? Ajde. Ajde da počne. V3. Služba? Fakultet. Ne. V2. Grupa? Student, podvoja. Ne. V1. Gulliver? Šta kažete? Putovanje. Tako je? Agencija, konačno. Ne. Stevane? A4. Igla. Pod A, konac. Ne. A3. Basket.
konačno bajka. Ne. A jedan? Brod. Da li je konačno možda turizam? Ne. Novo polje? A dva. Stanica. Mreža. Ne. B3. Ramajana. Pod A je svemir. Jeste. Pod B je ep. I to je tačno. I konačno Odiseja. Tako je. Odlično. Svemir, ep, putovanje, Homer, sve to dovodi do Odiseje. Serijal naučno-fantastičnih romana Artura Clarka, Odiseja u svemiru, od kojih su prva dva ekranizovana, zatim ep Odiseja o Odisejevom desetogodišnjem putovanju nakon Trojanskog rata pripisuje se Homeru, a Odiseja je i u prenesenom značenju dugo i neizvesno putovanje. Stevan Todorović je pobedio večeras, pogledajte. On je osvojio 138 poena, dok je Branislav Zuković sakupio 109 poena. Još jedna pobeda, Stevane, treća za sada u ovom ciklusu. Jeste, ali prilično tesna. Sve vreme smo bili negde u egalu i nadam se da će sutra biti malo za mrvicu, možda bolje s moje strane. Svakako, Branislavu čestitke na dobro prikazanom znanju, dobroj igri i vidimo se sutra. To je izvesno, ali bit će i jači otpor i to čini mi se izvesno. Ali to je plan za sutra, Branislave? Pa ja moram da obećam otpore, sad vidjet ćemo. Stevan je odličan. Znači, eto, očigledno se razlikujemo tu, ko zna zna, brzina, malo koncentracija i kome legnu pitanja i vidjet ćemo šta će biti. Baš tako. Obećavamo borbu. Eto da, to je jedino izvesno i to očekujemo sutra uveče, poštovani gledalci, pa ćemo znati da li će Branislav ili Stevan biti naš novi polufinalista. I zato vas pozivam da budete uz vašu TV slagalicu. Redovan termin je prvi program RTS-a, 19 časova, pa se vidimo. A ja vam želim svako dobro.